na sastanku kojem je njegova ekscelencija bila prisutna? Pa pre svega, ja sam ovde bio domaćin u ime privrednog savjeta, čiji sam predsednik, ali i u ime privredne komore, pošto je predsednik privredne komore službeno odsutan, a naši zadaci i ciljevi su slični ili isti. Znači, želja da se stvori dobar privredni ambijent, želja da se što više radnih mesta otvori, da što više ljudi nađe posao. Ovde smo imali prisustvo, mogu reći, dobar deo privrede Pirota, znači ovde su bili prisutni predstavnici Tigra MH, Tigra D, slobodne zone, znači udruženja izvođača ćilima, znači tekstila, kože i obuće, mnogo toga što je praktično obeležje grada Pirota. Razgovori su, čini mi se, bili jako dobri, informisali jedne druge o potencijalima koje imamo, naravno naša želja je bila da pre svega predstavimo potencijale grada Pirota. Mislim da ima prostora i te kako za saradnju, ja bih bio jako srećan da posle ovakvog jednog sastanka napravimo ili realizujemo nešto što će biti iz oblasti privrede, turizma ili bilo koje druge oblasti, a što će biti na dobrobit na kraju krajeva građana Pirota ili možda građana Pirota. Kako vas samo potpisujemo sad? Predsednik. Moje radno mesto je direktor vodovoda, a pored toga ja sam i predsednik privrednog savjeta grada Pirota. Privredni savjet postoji već nekoliko godina ovde, ali mi ćemo već narednog utorka, to je 25. imati prvi sastanak u novom sastavu, gde smo opet okupili, čini mi se, sve privrednike iz Pirota sa željom da lokalnoj samoupravi i gradonačelniku damo određene sugestije, kao što sam rekao, u cilju otvaranja novih radnih mesta i stvaranja boljih prilika.